nekako život sportista, kažeš, disciplinovan, ali ta borba u bazenu može da se uporedi sa borbom u životu. Koliko su takve lekcije pomogle da prevaziđeš sve što je bilo? Meni puno. Meni puno od ove nesreće koja se desila, koju sam ja napravio. Ja tu uvek volim da kažem, nije se meni desilo to. Ja sam je napravio, ja sam svestan toga. Ali mi je taj sport koji, ono, u sportu, vrhunskom sportu, da je bio vrhunski, pričamo o vrhunskom sportu. Ja sam bio vrhunski sportista, hvala Bogu. Nema odustajanja, nema, ne mogu, nema, ne daj Bože, neću. Ako neću, ideš odmah i nemate više nikad. Tako da, e onda kad sam pao u krevet i bio u situaciji koji sam bio grozno, da ne pričam o tome, mi je pomoglo to, nema odustajanja, sad je bitno. Mi smo uvijek pričali pre te bitne utakmice, ono je najbitnije, polufinala i finala svih takmičenja. Ti kažeš, sad je bitno, sad stisni, tako smo govorili. Stisni, sad je, ceo ovo, do tada je super. E, tako i meni bilo kad sam ležao, rekao sam sad, jesi napravio, jesi. Aj, sad da, to često sad se izvlači, to je taj mozak sportski, gde, zato kažem, nema odustaje, nema, ne postoji, ne mogu. To, ta reč, to je izbačeno iz upotrebe kod vrhunskih sportista.